Beograd nekad i sad. Priča o muzici, emocijama, nostalgiji i trajnim vrednostima. Srđan Marijanović piše o svojim doživljajima, i dalje peva, stvara, ali i kaže da je nekada naš grad živeo drugačije. Meni je draži taj nekakav raniji Beograd, ne kažem moj stari Beograd, no, nego te 70-te, 80-te, što je sasvim logično, jer najlepši deo recimo svog života sam ja proživao s tom generacijom, sa rock'n'rollom, sa tim pričama, sa pop-artom, sa kompletnom tom celom volumentom koja je stvarno okupirala celu zemaljsku kuglu u to vreme i naravno da su meni te godine najdraže. I grad mi je naravno najdraži upravo iz te neke vizure. A inače, šta mi se ne sviđa danas? Meni se globalno ne sviđa taj tehnološki munjeviti napredak. Imam utisak da ta tehnologija davi dušu, davi emocije. Brzo se živi i mora se prilagoditi. Ali kako zapravo živimo? Mislim da je taj život koliko toliko spori bio pre 10, 15, 20 godina, 30, 40 čak, jel? I da je bilo više vremena za ljude, ljudi su imali više vremena za sebe. Danas, vrlo ću te često sresti devojke koje ti pitaš kao ja, Bože, ti si simpatična, slatka si, ovo, ono, imaš dečka? Ona kaže, nemam dečka, šta će mi dečko, ja nemam vremena, imam karijeru, znaš, ja meni jako stalo da to sve završim, ovo, ono, nemam vremena za dečka. Znaš, i tako imaš gomilu ljudi koji su u stvari veliki usamljenici, vezani su stravično za tu tehnologiju. Imaš onu, to je već poznata priča, kao dvoje dođu u kafić da popiju piće i onda oba dvoje svo vreme se igraju s telefonom. Na imam se su ljudi sad daleko plašljiviji nego ranije. Daleko im je teže da se otvore. Tako da postoji ta neka, to neko uvlačenje u svoje kućice. Znači, svi su iz tih kućica, tu se osjećaju sigurno podatle po nešto, po neku strelicu izbace, pa ako upali, upali, ako ne upali, nikom ništa. Ali mislim da su daleko usamljeniji i pored sve gužve i gungule, da daleko manje emocija isplivava na svetlost dana, da on negde u svojim srcima su na neki način pomalo možda i tužni i nesretni, jel? Ali to teško priznaju. Međutim, leka mora biti i izlaz moramo pronaći. Ako nam nije dobro, šta činiti? Lek je, ja uvek kažem, ako nekog voliš, pa budi sretan što imaš bilo koga da voliš. Ja sam vrlo često kao klinac bio sretan, mene pitaju kao, čekaj, pa kakva je sad situacija sa ovom devojkom, jel ti nju voliš? Pa ja kažem, naravno da je volim. Meni uopšte nije važno da li ona mene voli. Meni je bilo važno da probudim u sebi to da sam ja nekoga zavolao, da ja nekog volim. Meni je onda srce bilo puno. A sad koliko ona mene voli, nikad nisam ni merio. Ali kažem, kad me neko upita za savjet, kao, mislim, ako me neko pita, jel? Šta ti misliš, kako treba danas mlad čovjek se ponaša, ili mlada devojka, ili mlad momak? Ja kažem, volite do koske, znači volite do koske, do zadnjeg miligrama. I nemojte pamtiti vaše veze, vaše ljubavi, vaše emocije, nemojte ih pamtiti po krajevima. Svaki kraj je ružan, pa ja ne znam da li neko zna neki lep kraj. Pa nema lepo kraja, kraj je sam po svojoj konstrukciji ružna stvar. Znači, nemojte reći, ma on je bio kreten, kud sam na njega naišla, ili ona je bila takva i takva, kud sam na nju naleteo. Nego, pamtite te svoje veze po onome što je bilo lepo. I tako ćete imati neki mozaik u duši, jednog dana kad budete tamo na onom odru i oni svi plaču za vama, značite da vam je srce bilo puno, jel? A meni bi bilo najtužnije da jednog dana, daleko bilo, ležim na tom odru i da negdje dozgo gledam ove sve koji su se skupili, daj Bože da ih bude, jel? I onda da kažem, Bože, okrenem se unutra i kažem, taj život je bio toliko prazan. Ničeg tu nije bilo, ničeg vrednog pamćenja. A u stvari je štos da zapamtite, na kraju vam samo i ostanu ta sećanja, ništa drugo. Srđan kaže da sa druge strane tužni momenti i eventualni krahovi mogu da proizvedu dobre stihove, pesme, te tako i sam piše. Predstavlja nam svoju novu knjigu, intrigantnog naslova OK, presvući ću se. Napisao sam roman baš onakav kakav bi ja volio da čitam, a to je thriller, jer mi je to uzbudljivo, na svakoj stranici se nešto dešava. Ne volim opise prirode na 15 strana, ne znam, tako dalje. I to je ta knjiga. Znači, knjiga je stvarno napisana na možda sirov način, pomalo i vulgaran, ima puno erotike. U podnaslovu te knjige stoji, to je thriller u kome je vlažno i klizavo. Ali u svakom slučaju jako dinamična, jako interesantna. Sve ono što čitate u onim crnim kronikama, u ovim tabloidima, dnevnim i tako dalje, to je na neki način ima veze sa ovim stranicama. Tu su splavovi koji gore, ko reketira beogradske ugostitelje, ko je ubio glavnog Dasu. Naravno, tu je i ljubav bez koje se ne može. Znači, devojka koja ima svega 18-19 godina, dolazi iz Smedereva i on koji ima 50 i kusur godina i koji ima puno para, jel? Neminovno je da se oni susretnu. I do samog kraja nećete znati ko je
ubica, ko je glavni lik, kad pročitate tu rečenicu, ok, presvući ću se, onda vam je sve jasno. Preslačenja su razna, a mi bi trebali ostati dostojni, svoji i zadovoljni. To nije uvek lako, većinom je zapravo hrabrost i zato iznova tražimo neki svoj, mali ili veliki izlaz. Izlaz je ono što me čini sretnim i što me opušta. Ponekad je to kafana, ponekad je to neka priroda, ponekad je to obala mora, najčešće što jako mnogo volim. Meni je muzika u principu značila sve, naravno, kako god hoćete, i financijski i emotivno, pre svega naravno emotivno. Ponekad su znali da mi se smeju, ja kažem, ja ponekad uživam kad sam tužan. Ljudi kažu, čekaj bre, pa kako, jesi ti normalan? Pa kažem, jesam, normalan sam, ali ja mogu recimo da budem nesretan i da sednem u svoj auto, da izađem na autoput i da ga vozim 180-200 na sat i da budem strašno tužan, da pustim radio, da nađem nostalgiju i da slušam neke takve note i da mi na neki način bude dobro, jel? Bez obzira što će možda neka suza da se nađe u kraju oka i možda ću čak i da je pustim, da se skotrlja, ali uživam u tom, ajde ružno reći, u manipulaciji emocijama, ali uživam zaista u tim emocijama i mnogo sam sretan kad vidim da to što radim, znači ponekad kod nekoga, ne kažem da su to široke narodne mase, jer ja nisam uopšte tip za široke narodne mase, ali zaista mi je drago kad vidim da to ponekad pogodi tamo gde je ta strelica i usmerena, pa se pojavi još neko ko isto to osetio kao što sam ja osetio i ko ponekad dođe pa mi kaže, jao, divno je što si napisao tu pesmu i više ovog malog klinca, ja kažem, vidim, e, on se rodio zahvaljujući toj tvojoj pesmi, znaš, i onda on mi bude mnogo drago. Šale nikad nije na odmet. I kad bi se narod više šalio, manje bi sranja bilo. Šalili su se te generacije, i te kako, u Sarajevu i u Jugoslaviji. Volili su se bez obzira na prepreke, smeh je bio važan i spontan. Kasnije su se neki drugi grubo našalili njihovim sudbinama i zauvek promenili mnoge živote. I dalje se pitamo zašto, jer svako malo pa se neko umeša u lep život. Mi koji smo živjeli u nekoj zemlji koje nema više, dobili smo jedan kod prepoznavanja. Mi se prepoznajemo. Mi iskreno i u sebi nosimo delove kulture različitosti, različitih vera, različitih naroda i to je sastavni deo nas. Ja lično ne mogu drugačije da mislim. Moje ime, recimo, do kraja predstave se ne izgovori, niti je toliko bitno. I negde smo napravili, verovatno, ne verovatno, nego sigurno namerno to da u stvari nije ni bitno ni kako se zoveš, ni ko si, ni odakle si. Ta geografija i nacionalnost ili veroispovest, kada bi je stavili u neki drugi, treći ili kad ne bi bila uopšte u planu, mislim da bismo živjeli mnogo lepše. Ja mogu to da pričam iz vizure glumca, jer evo recimo igram muslimana u ovoj predstavi i volim ga najviše na svetu. I smatram da ne možeš sa mržnjom da radiš bilo šta, pogotovo ne ovaj posao. I smatram da sam privilegovan u stvari zbog toga što mi je dozvoljeno sa ovom profesijom da moram i da želim sve da volim. Ima jedan trenutak kada Andrija izgovori svoju rečenicu, to nije ni rečenica pisca, ni rečenica ni nikog drugog, možda smo bi bili ovakvi, onakvi, ali mi smo samo igrali život. I to je tačno. Predstava puna emocija i lepih i teških, puna istine, kreativnosti. Dramatizovani tekst knjige Osama Vladimira Kecmanovića i rađanje novih dobrih glumaca. Tu, upravo na sceni Zvezdara teatra, ispoznaje da pored svih teškoća ti isti mladi ljudi veruju i stvaraju sjajnu umetnost koja pre svega postavlja pitanja i čini nas boljim ljudima. O, zaista jeste jedna priča, pre svega i za mene je bilo od početka jedna priča o ljubavi. Tako da rat i sve posljedice koje su nastale nakon njega, sve će se to videti, ali mislim da je suština ovde bila ta ljubav
i prijateljstvo i potencijalna ljubav i narušeno prijateljstvo i gubitak i opet se sve nekako vezuje za tu ljubav. Ono što je, ja mislim, suština svega ovoga je da u tim težim vremenima koja su došla nakon ovih bezazlenih je to što ljubav ni u jednom trenutku nije nestala. Ostala je tu i čak i postala i jača. Jer smo počeli da strahujemo jedni za druge i u jednom trenutku zapravo počeli da razmišljamo šta će biti sutra. Ja igram lika Munira, čoveka koji eto dolazi u tu malu kasabicu s nekog, kako da kažem, sela, željan realizacije, željan i mogu, evo da napravim najjednostavniji presek, ako kažemo Balkan i Bosna, zemlja krvi i meda, čovjek pun krvotoka, pun krvi, a željan meda. Tako da, stvari, taj sukob u njemu i te želje i realizacija te svoje želje dovodi do toga da je on i tragičan, i sretan, i nesretan. Svako je u ovoj priči, kako je postojan na svakom koraku, u nas, u vas i svuda, tražio svoj izlaz i vapio za ljubavlju. Podele su bile i ostale glupe, a i dalje mnogi ljudi veruju u njih, i opet zbog nedostatka ljubavi. Neko ih nije naučio da vole, ili ih neko nije voleo. Nisu umeli drugačije. Kad ja pojdu na bembašu na vodu, ja povedam. Upravo stvar u tome šta vi osjećate. Ili imate prijatelje? Zar je bitno ko je, odakle je? A to je bila priča i nekog vremena u kome smo živjeli. I na kraju krajeva možda i najbolji ključ za gledanje ove predstave jeste upravo u tome što jedna ljubav koju smo Kosta i ja napravili kao jednu stvari, jedan trougao ljubavni, dva muškarca i jedne devojke, dva muškarca muslimana i devojke Milice Srpkije. U toj ljubavi koja nastaje jeste u stvari i ključ, jeste pitanje koje se postavlja. Da li danas je to moguće? Da li danas kad vi razmislite o tome da se spajate sa nekim ili ste u ljubavi sa nekim koja je drugčije veroispovesti, ili da li vi pravite problem ne sebi, nego svom potomstvu? Samo moja mila draga, za drugog se udala. Samo moja mila draga, za drugog se udala. Često se žalimo na svoje probleme koje nazivamo velikim, na svoje muke koje doživljavamo i izlaze koje tražimo, ali koliko često se podsjetimo da smo blagosloveni jer postoje deca koja nisu mogla da biraju svoj početak i razvoj, već sada moraju sami, prerano, svoje snage da izazovu i pronađu pravi izlaz u život. Oni u sebe nemaju roditelje, oni imaju ljude dobre volje iz prihvatilišta za decu, stručnjake koji su njihovo sve na svetu, u ovom trenutku. Ono što je najznačajnije, nažalost, to su deca koja nisu imala prosto neke srećne trenutke u svom odrastanju, pa sticajem okolnosti kada niko drugi nije više mogao da se brine o njima, a to su njihovi srodnici, najbliži. Mi smo kao nekog koga je država jednostavno akreditovala da se bavi ovom uslugom privremenog smeštaja, našli se tu da im budemo pomoć, podrška i zaštita. Oni nama ne veruju kada dođu, ne žele da budu tu, vrlo su tužni znate šta, ta melankolija vas natera da iznova tražite da probijate te neke granice i da im dokazujete i pokazujete koliko su oni u stvari deca, koliko su vredni pažnje, koliko treba sa ljubavlju i sa uverenjem da su deca, da
da rastu i da se raduju. Videli smo večeras da i deca koja su zlostavljana, zanemarena, koja su vrlo često prošla vrlo težak životni put, vrlo talentovana i verovatno nekada možda i uspešni građani i neki umetnici, što da ne. Posebno pred velike praznike društveno odgovorne kompanije i ljudi koji tokom čitave godine misle na prihvatilište, organizuju druženja, prikupljaju donacije i na svoj način doprinose boljitku ove ustanove. Njima je neophodno da dobiju ono što im treba za normalan život, ali ono što im je još važnije, da se oni ne osjećaju odbačenima, da se oni osjećaju delom ovog društva. Vi ne znate koliko su se oni radovali što će večeras biti ovde. Jer svaki ovaj model večeras koji ste videli je poklonjen, tačno se zna koje dete će koji model dobiti. Znate, oni obično nose patike, trenerke i tako dalje, ali tu postoje devojčice od 15, 16, 17, 18 godina koje bi dobuku i nešto lepše, nešto ženstvenije. A mi smo pored toga obezbedili brojne donacije i večeras su oni bili svi jako srećni. Mladi i talentovani glumci Beograda odazvali su se pozivu i pomogli deci da ugledaju neku drugačiju vizuru stvarnosti, ali i sami naučili mnogo toga o ljubavi i životu. Pa ja ne znam ko je tu koga lečio, bre bi se zaklala da su oni meni izlečili, nego bilo kako drugačije. Prihvatili su me odmah na početku čudesno i odmah su bili za akciju, šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo. Izabrali su sami svoje pesme, neko od njih nije znao da čita, pa smo onda učili pesmu zajedničkim snagama i družili smo se i mislim da kao imala sam tu sreću da se osjećam počastvovano više puta u životu, ali ovako nikad. To raditi s njima je bilo možda nešto najlepše što je moglo da mi se dogodi, jer njihova energija, njihova smirenost, njihova ljubav, sreća koju šire, dele besebično je potpuno čudesna, pritom su vrlo daroviti, vrlo inteligentni, vrlo otvorenog srca. A kakve blagodeti i smernice za dalji život i razvoj dobre psihe ovakvi događaji i pažnja znače za decu prihvatilišta? Rehabilitaciju. Znate, ovo je osveženje, ovo je povratak samima sebi, stvaranje samopouzdanja, stvaranje jedne doze sigurnosti i ubeđenje da nije baš sve to tako teško i da ne mora sve da bude u životu ružno i da im potvrdi još jednom da nisu vredni. Ovakvi trenuci i prisustvo ovolikog broja ljudi za njih u ovom trenutku verovatno predstavlja dilemu, ali vremenom postaje uverenje da su i oni kao i svi mladi ljudi njihovog uzrasta i te kako pametni, sposobni, vredni i talentovani. Mislim da su to takve jake duše da bi uspjele i bez bilo čije pomoći, ali svakome je naravno lakše i lepše kad osjeti neku ljubav, pa makar bilo od potpunog stranca što sam ja bila pre 5 dana. Misao Čigaduška Radovića da naše malo može biti mnogo za one koji nemaju ni malo, čini se da u današnje vreme nikada nije bila aktuelnija i potrebnija i da je značenje prošireno i van materijalnog i van kategorija kojima je pomoć vidljivo potrebna. U doba osamljenosti, samoljublja, bahatosti i nerazumevanja svakome je potrebna topla i lepa reč, zagrljaj, poziv, druženje, podrška, odgovor. Jednom rečju, izlaz. Ne pokazah tebi ja da poletiš kao zmaj. Sigurno je, jedno znam, nikad ne letiš sam. Srca to je moćni plan, nikad ne letiš sam. Dugo ja to dobro znam, nikad ne letiš sam. Od 19. aprila u našim bioskopima. Crtani film Cvrle, nikad ne letiš sam. Priča i o našim životima.
Thank you.